velika mi je čast što ste se okupili u ovolikom broju i drago mi je da vidim i sva ova priznanja koje ćete dobiti, što samo govori o tome da ste vi pokazali u ovim izazovnim vremenima koje su iza nas, koliko ste humanisti, koliko brinete i o zdravlju, ne samo svom zdravlju, nego i zdravlju ostalih ljudi u našem gradu. Takođe bih želala da se zahvalim svoj deci koja su učestvovala u ovim, literarnim i likovnim takmičenjima, da se zahvalim svima, a da čestitam najboljima naravno na osvojenim nagradama. I na kraju želela bih da poželim dobro zdravlje svima nama, da se družimo i da se viđemo i nadalje. I srećan vam ovaj Međunarodni dan dobrovoljnih davaoca krvi.